Ujedinjene nacije su odbile ponudu Rusije da organizuje posetu nuklearnoj elektrani Zaporožje, koja je potpuno van kontrole, uprkos pozivima stručnjaka da je to neophodno kako bi se izbjegla nuklearna nesreća. Planovi su otkazani samo nekoliko dana pre nego što je putovanje trebalo da se održi, iako je već dogovorena složena logistika, rekao je Igor Višnjevecki, zamenik direktora Ruskog odeljenja za neširenje i kontrolu naoružanja. Generalni direktor IAEA Rafael Grossi upozorio je da nismo sigurni da li elektrana dobija sve što joj je potrebno. Postoji mnogo nuklearnog materijala koji treba da se pregleda. Postoji čitav katalog stvari koje nikada ne bi trebalo da se dešavaju niti budu ni u jednom nuklearnom objektu.